Moguće, sve. Kako? Sve je moguće. Pa dobro, shvatite ovo ozbiljno. Zaspo sam, brate. Može mi poneš pitanje, izvini, zaspo sam. Da li je moguće da... Pa ne plašim se, ja sam progovorio ovde i 22 reči sa njom, ne samo dve. Tako da progovaram onoliko reči koliko je to potrebno. A ona mi to ne zamera, ona mi nekoliko... Čak, dosta situacija sama rekla da, treba da porazgovaram. Ne zamera mi, zaista. Kijel, imaš ti taj utisak da on ima neku zadršku? Naravno da, ja sam to već rekla. Naravno da, ja sam to već rekla da, ja sam isto rekla, što meni tiče, ne moram da progovaram, to je njegov problem. Njegov gubitak. Dobro, hvala.